Voz velike brzine do 200 km na čas za sada je u fazi promotivnih vožnji, a uskoro bi trebalo da krene i redovni saobraćaj na novoj pruzi od Beograda do Novog Sada. Duplo kraće i brže putovanje s velikim nestrpljenjem očekuju i Novopazovčani. Mogu da odu vozom isti dan i da se vrate u pozorište, u bioskop ili gde god. Ja da ću koristiti ne verujem, ali naša deca sigurno hoće. Koliko je to zapravo značajno za njih? Pa značajno je prilikom zaposlenja, hoće li u Novi Sad, hoće u Beograd, hoće... Kako ne? Sednete u Novoj Pazovi na voz, u Novom Sadu ste za pola sata. Mi smo koristili sve do pre 5-6 godina, dok smo išli, imali vikendicu, išli smo vozom. Značajno je stvarno, pogotovo što dobijamo i kanalizaciju pored te stanice, tako da će biti lepo sve. Rekonstrukcija međunarodne pruge je opštini Stara Pazova donela 4 važna projekta. Nadvožnjak na putnom pravcu između Nove Pazove i Busija, kao i na putnom pravcu ka Golubincima, gde je ujedno, zahvaljujući Republičkoj vladi, izgrađen novi put kroz Golubince sve do Putinaca u dužini od 12 km, čija vrednost iznosi skoro 500 miliona dinara, a uporedo se rekonstruišu železničke stanice u Novoj i Staroj Pazovi, koje su bile u jako lošem stanju. Ovo je sad potpuno druga dimenzija, a mi sada trenutno se radi na tom nekom opremanju, onom šminkanju, tako da kažem, tih železničkih stanica, gde gledamo da to bude na nekom evropskom nivou. Promotivnoj vožnji brzog voza je nedavno sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem prisustvovao i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji kaže da je vožnja izuzetno prijatna. Prosto smo svi bili iznenađeni ko se prvi put vozio, a većina se vozila prvi put. I to je veoma voz koji je brz, ali eto i zanimljivo je da on ovde razvija brzine do 200 km na sat i to smo pratili tamo i videli. Ali to ne možete da primijete dok ste u vozu, jednostavno osjeća se jako udobno, prosto kaže vidjet ćemo, to će biti potpuno nešto novo, nešto drugačije i verujem da će već jeste veliko interesovanje ljudi, građana putuju tim vozom. Redovan saobraćaj bi trebalo da krene oko 15. marta, a tada će građani moći da se voze brzom prugom 200 km na sat, od Beograda do Novog Sada za 35 minuta, jer taj voz neće stajati između, a drugi voz koji će ići 55 minuta stajaće na nekoliko stanica, uključujući Novu i Staru Pazovu.